Predsednik Rusije Vladimir Putin neće učestvovati na Minhenskoj konferenciji o bezbednosti, saopštio je Sputniku njegov portparol Dmitrij Peskov. Događaj će prvi put nakon dve godine biti održan uživo od 18. do 20. februara. Na pitanje da li se u rasporedu ruskog lidera nalazi ova tačka, Peskov je decidno odgovorio ne. Minhenska konferencija o bezbednosti se održava svake godine od 1962. godine. U prvih 30 godina na njoj su učestvovali uglavnom predstavnici organizacije Severnoatlantskog pakta, a od 90. godina pridružile su se i Rusija, Kina, Japan, Indija i druge države. Predsednik Rusije je u svom govoru iz 2008. godine oštro kritikovao spoljnu politiku SAD-a i ideju monopolarnog svetskog poretka. On je tada oštro reagovao na širenje NATO-a i raspoređivanje američke protivraketne odbrane u istočnoj Evropi, podseća Sputnik.